Znate li šta je ovo? Zastruk ili zastruče? U kojem su nekad čobani ili kosači nosili parče sira da im se nađe kad ogladne. Pozdrav iz Boljevačke opštine Podnorrtnje, iz jednog prelepog ovdašnjeg sela na pola puta između Zaječara i Paraćina, Krivog Vira, poznatog po autohtonoj ovci, krivovirskoj žuji i siru jedinstvenog ukusa. Ovaj nadaleko čuveni sir prave vredni Joksimovići koji su među malobrinim žiteljima ovog sela, čije sado broji više od 120 grla. Kako danas ide posao čobanima, da li je isplativa proizvodnja ovčjeg sira i koji je recept za opstanak srpskog sela? U priči iz Krivog Vira. Dođo smo do Torine, Padine, jedan nađo smo domaćina, dobrosrpskog domaćina, Vojina Joksimovića, ovde na najskrivenijem mestu, da kažu 4 km duga, pola sata traje vožnja, to je vaše bačije. Bačije. Da, jeste tako. Bilo bi to mnogo brže da je put dobar, međutim, put je takav kakav je, videli ste dok ste dolazili ovamo. Adrenalinski. I tako, znači tu sam ja, tu živim, znači 4 km od sela. I živim tu sa suprugom i tako. Otac i on u ispomoć, trenutno nije tu, bude i on sa nama preko leta, bude malo u ispomoć, ali sad baš danas neće biti da ga snimite i tako. Vi ste ova poslednja generacija koja živi ovde, sin Miloš živi u selu. Miloš, vi ste u selu? Da, jeste, ja živim sa suprugom u selu i sa čerkom i tako dolazim tu, pomažem ocu. Naravno. Po potrebi i to je to. Koji deo godine vi ovde provedete na ovoj bačiji, u kom segmentu vaša pomoć je tu dragocena? Pa najviše oko pripreme hrane, ja sam za to uključen, setva, seno i to. E pa dobro, to kad kažete, čime se bavi prvenstveno vaše gazdinstvo, ovčarstvo, stočarstvo, ovo je stočarski kraj, ali ima i ratarstva? Pa da, ali to je vrlo nešto malo, znači nije to nešto izrazito. Najviše se bavimo stočarstvom, ovčarstvo je na prvom mestu, čuvamo i krave, ali za sada najviše čuvamo ovce, tako da imali smo dosta i krava prošle godine, međutim to smo smanjili. Ostali smo na 130 ovci, na 10 krave i tako, pored toga dodatna delatnost još drvni asortimenti, čumur, metrovi, trupci, tako, pored ovog našeg stočarstva radimo malo i to. To je mlečno ovčarstvo, vi se bavite proizvodnjom sira, čuvenog krivovirskog sira, nadaleko poznatog. Da, ja mleko ne predajem godinama, znači pravimo sir, pravimo kravlji sir, pravimo ovčji sir, znači samo izrazito sireve, ništa drugo, nikakve namaze, nikakve druge sa nekim dodacima, samo radimo na starinski način sir. Znači, kao što su radili naši preci, nema ubacivanja ni origana, ni jednog drugog, znači to je čisto starinski način. Evo, jedna sirijada nas je zapravo dovela ovde do vas, čuveni krivovirski sir Mikice. Vi morate da znate te podatke. Sve manje krivovirske žuje u Krivom Viru? Pa sve je manje, nažalost. Joksimovići su jedna porodica koja u zadnje vreme uvećava svoje stado i čuvaju isključivo krivovirsku žuju. A ima i nekoliko ovih tu mlađi koji počinju sad i imamo, eto, u selu ne, ali u ovim susednim selima ljudi koji čuvaju isto tu krivovirsku žuju. E sad ovde trenutno... Kako je brojno stanje? Brojno stanje nije nešto baš sjajno, s obzirom da nekad je bilo i 15-16 hiljada po nekim podacima ovaca ovde u Krivom Viru. Sad ja mislim da jedno 700-800 ovaca možda ima, možda nije baš precizan podatak, ali svih vrsta.
ima i Svrljiška, ima... Pramenka. Da, još neke sad, ne znam da li neko čuva, ima i, evo sad se pojavlja ta Romanovska neka. Mislim da je čak šta i veća cifra, možda čak šta i ispod 700 grla. Sigurno je manje. Ali znači, ajde da zaokružimo na 700, znači više sigurno nema. A znam i ja taj podatak, jer se kaže, mi smo generacija sa Mikicom, da je bilo neke 15.000 se pominjalo, pa čak šta i do 20 je imao Krivir. Proplanci su se, kaže, belili od ovaj. Da, kad je Krivir nekad bio opštinsko mesto, Krivir je bio stariji opština nego Boljevac. Boljevac nije bio opštinsko mesto kad je Krivir postojao i kad je bilo opština u Krivoviru, ali sve je vreme učinilo svoje i tako. Kad je Boljevac bio drumska mehana, Krivir je bio, jel tako, ovde... Sresko mesto, Sresko. Čak u jednom momentu. Nekad je u školi bilo, pričaju mi domaćini, i na Sirijadi, pa bilo i do 300, 400, 500 đaka, pa i sama veličina škole ukazuje na to da je bio veliki broj đaka. Koje ste škole vi išli? Ja nisam išao ovdje u školu, ja sam išao u Boljevac od prvi do osmi razred. U stvari srednju školu sam završio u Boljevac, jer moj otac se uselio odavde i tako da sam ja morao s njim da krenem. Kako je otac i majka su otišli, ja sam morao s njima. I da ja nisam imao čas da idem u Krivoljsku školu, išao sam u Boljevačku, ali sam se ja vratio posle kad sam ja se oženio i kad ovo, ja sam se vratio u selo i onda sam započeo drugi život. Šta vas je nateralo da se vratite? Šta vas je u stvari podstaklo da se vratite? Pa šta da vam kažem, znači ja sam od uvek volio selo, od uvek sam volio prirodu i volio sam stoku od deteta, od malena što se kaže i tako da sam video sebe negde u tom poslu. Vaša krivovirska žuja, u stvari ti pramenke, one šuta, samo ovnovi imaju te rogove. Da. Kažite nam malo njeni karakteristike. Ovnovi su, kod mene su trenutno dva sa rogovima, tri bez rogova. Ali sad, to je kao nekad su svi ovnovi imali rogove, da. Kako sad ovom bez rogova? Pa, ima i tako. Ima jedna crna? Ima jedna crna, to je... Ona, majka je bila žujka, a eto, nešto se od neki gen se izmetno da bude crna. A kako ona se snalazi ovde, malo ima na svoju ruku je ili kad kažu crna ovca? Pa ne. Ona se uklapa se. Čuvaju ih ovi divni pastirski, srpski pastirski psi koje vi ne biste mogli bez njih. Da, imam ih ja tu. Dovoljno da mi pomognu oko čuvanja, da me odbrane od divljači i tako. Vukova, šakala. Da. Jessica je tu i ova druga. Jessica i Marko. Imam i Šabana, ali on je nepodoban za ljude. Znači da je Šaban tu, ne biste vi mogli budete ovde. Da, pokidobi nas. Joj, Bože, a recite, oni vam da su vam nezamenjivi, oni su vam desna ruka. Vi ste s njima od počitav dana. Da. Pa znate kako, ja pustim ovce na ispašu ujutru, pre podne, znači nekih 3-3 i po sati i onda idu malo da odmore, tamo u štalu, u tor, pa popodne opet, jer ovce ne pasti ceo dan, ne može da izdrži na veliku vrućinu. Recite nam za ove medenice, čuju se, to nisu zvona? Ne, to su medenice. To su medenice, zašto su medenice? Pa... To uparivanje postoji jedno, svaka ima svoj ton. Pa da, ja imam više njih, više parova, međutim sad nisam stavio sam samo jednu koliko, jer kad imaš više, onda po dvoje se ovce, pa neke idu po jednu medenicu, neke po drugu, neke po treću i onda ja sam izbacio to, samo jednu sam sad stavio i tako. Mada imam 3-4 para i onda to kao muzika. Kojih napada ovde? Imali ste štete, kažete, jedne godine? Imao sam ranije godine štete dosta i malte ne mislio sam i da prestanem da se bavim time. Međutim, eto, opet je ostala volja da ovo, kad se čovjek nešto, kad mu se nešto desi, on se razočara i posle kao neću više, međutim, opet ljubav prema stoci, prema ovoga vrati da nastavi dalje kako ide i tako. Kažite nam, one su kasno stasne, taj je njihov period
Koliko su one plodne, koliko su mlečne? Pa gledajte, ona, desi se da neka blizne, ali slabo brižnjevaju, kao što pojedine rase brižnjevaju dosta. Kod mene ne, možda nekih 10% u stadu se desi brižnjenje. Međutim, da vam kažem pošteno, meni to mnogo i ne odgovara. Ja volim kad mi jedna ovca ujagnje jedno jagnje i lepo ga čuva i to mi jagnje brže stigne. I ja se manje mučim oko toga. Kad su dvojke, onda imaš više posla, te jedno sisa, drugo ne sisa. Više ulaganja oko te ovce i onda to po meni nije rentabilno. Najlepše kad jedna ovca ujagnje jedno jagnje i lepo ga odoji, znači za nekih 3 meseca dojenja, ono bude tu oko 30 kila, 32, zavisi i tako. Mlečno smarino toku godine, ali hoću da kažem, znači tu je nekih prosek 700-800 grama po grlu na dve muže, podrazumeva se. Ima ovca koja daje i litar i preko litara, ima ovca koja da 200-300 grama, znači hoću da kažem tu je nekih prosek 700-800 grama, 700, ne znam ni ja. Mlečnost nije ista u maju mesecu i sad u avgustu, znači to ne može da bude. Znači, zbog čega? Pa zato što je tada mlada trava, puno bujna trava, znači tada ima dosta trave i onda ima dosta mleka. Međutim, sad kako već ide jesen i one se već iz neke jagnje ili januara meseca, sve to sad manje imaju mleka i trava već počinje da stari, nije to. U ovom momentu mlečnih je koliko muznih? Pa ovde je 70 grla trenutno muznih. Ima tu oko 130 grla, međutim ima tu 27 jagnjeta januarskih, ima od prošle godine 20-ak dviski, ima ovnova, ima nekoliko ovce koje se ne muzu, koje su već presušile. Sad su trenutno oko 70 grla koje se muzu. I koliko očekujete godišnja, vaš obim godišnji, obim proizvodnje? Jel to je nekad pa bilo, da vam kažem, ja sam zadovoljan kad ovca da više od 10 kg sira za godinu. Znači 10-12 kg kad da, to je super. Bude godina kad da i više od toga, bude godina kad i manje. Ali znači to je tu. Idemo do vaše supruge Bilje da vidimo kako ona radi taj čuveni sir. I to je na tradicionalan način. Da, To je tajna tog njegovog ukusa. Da. Ajde, izvolite. Drenjena, je li da, Biljo? Da, drenjena, da, od koje se pravi sok i od koje može da se pravi džem. I rodila dobro, je li da? Je li pa vreme nije još loše, nije zrela. Nije zrela, jer malo je grad sad pomeo, kad je pao grad, on je malo pomeo. Evo somčice! Evo, da idemo onda. Ajde! Ovde ste napravili aranžman za promo materijal za sirijadu. Da. Pričajte mi. Otprilike to je sve bilo na sofri od nekada, što je ostalo od starine. Evo koje je znači tu, to je na sofru stavljen sira, na dasku drvenu. I posle sam dodavala, to je otprilike Bilje sve koje pase i brsti naše životinje, znači naše ovce koje brste, pasu, znači ima i kruška i dren i šipak i brekinja i grab i sve.
trave, ima detelina, ima, znači to sve nema šta nalazi se u siru. Što je na, jel da, to su ti čajevi koji su stvari se da, u kriški sira, jel da. Ne kriški. Zato on ima tu vrednost i taj kvalitet. Da. E, divno, ovi rogovići isu. I imate, to smo nalazili u šumu, većinom moj svekar, mi, Miloško ide po lavu, to smo skupljali što po šume, znači što se odbaci. A nošnja? Nošnja je od, ovo je od moje babe, ova dva, a ovo je od Vojkanove babe. Kako se zove ovaj deo nošnje? Ovo je oprek, prvo, oprek, ovo je prsluk, a ovo je otprilike bila neka bundica, kao jaknica, bundica. Veliki kantar, da. Koliko da. Ovde staje kilogram? Pa 20, prilike. Ali znači, pretisne se, stave se rešetke i pretisne se kamenom. I stavi se onda gaza. I to mora svakog četvrtka i nedelje da se skine i da se opere. Znači, to je prepiranje sira, tako se zove. Ako se to ne bi oprao, znači, sira bi upatio kajmak i upatio bi miris i ne bi bilo dobro. Znači, mora da se, da se opere, da se sve skine, da se opere, da se dosoli i da se vrati ponovno, znači. I onda tako može da stoji? Tako može da stoji do iduće godine, znači do iduće muže. I sad ga dosolimo, uvek kad ga preperemo, uvek ga, znači, dosolimo ga i opet vratimo sve. Evo sad ćemo da izvadimo, znači, mi se trebalo možda sad ćemo da izvadimo. Jedna kriška može da bude i kilo, kako bih rekao. Pa ne može da bude, ne može da bude, ali... Pa boga mi, pola. Da. Sad ćemo sve da vratimo, znači, kao što je bilo. Znači, oprano i... Da, oprano, sređeno. I sad vratimo sve kao što je bilo, znači. I svaki četvrtak i nedelja moramo da skinemo i da operemo. I da vratimo. Malo smo zakasnili jutro, muže jutarnje, mnogo je rano. Kad se muze ovce? Pa muze se otprilike 6 sati muzemo. Ručno je muž? Da, ručno je muža. Koliko to traje dugo? Pa, jedno sat, sat i po. Traje. Koliko grla u ovom momentu? Traje. Pa negde oko skoro 70 grla muzemo. I sat vremena 70, da. Uspete da pomuzete? Da, za sat i po. Baš te vredne, svakako. Za sat i po uspemo, posle procedimo mleko, podsirimo. Evo ovo je sad... Sad je stiglo da sad je, bude podliveno. Da, podsireno je mleko, znači, i sad trebamo da ga presipemo. Jel maja u njemu, znači? Maja, jeste, maja, podlili smo ga, znači, stavimo... Da se cedi, ucedila, stavimo da se cedi. Da. Ovo je u stvari jedan podrum, da. Lekar vaš u komoru pravi. Da, gde radimo sira. Ovo je srce proizvodnje. Koliko sipaš bije? Pa tri, četiri, podeli se obično na tri se obično može podeli. Može da izdrži ovo cedilo? Može. E, pustite se, ćemo drugo, otprilike negde da bi bili, što se kaže isto, da bi bila lepa velija. I ostavimo ga, znači, da se ocedi skroz.
da kaplje, da se ucedi, znači skroz. Koliko stoji? Pa stoji sigurno sat, sat i nešto stoji. Posle toga? Posle toga ću da vam pokažem, pritisnemo ga da bi se još sacedilo i sve dokle kaplje sok, dokle ga držimo, znači. Koliko će sira biti danas? Pa bit će negde oko 6,5 kg će da bude otprilike pre neki dan. Od koliko mleka jutros? Pa sigurno je bilo nekih... Pa ima ga negde 18 kg je možda bilo mleka. 3 kg mleka bude kilogram sira. 3 litra mleka za kilogram sira. Evo sad ću da vam pokažem, imamo što je pretisnuto, što je prerađeno znači. I pretisnuto je. To izgleda ovako. Eto tako i znači čvrst. To su grude. Da, to su grude, to je čvrst. Znači sira. Njega ćemo da isečemo. Da ga sklonimo. Da koliko mu treba od ovog cedila do ovdje do seče? Da, ili više? Ne, treba mu 3 sata otprilike, jer otprilike sve što se brže uradi, sve je sira lepše. Jer treba da se okreće. Znači, ovo što smo sipali, znači treba stalno da okrećemo, da bi se ono što pre iscedilo. Znači već se formirala lepo gruda. Da, lepo gruda se formirala, znači. Sečemo je ovako. I stavljamo je posle, solimo i stavljamo je da odstoji. Sutra dan je pritiskamo kamenom i sve dok ne sazri, tako stoji. Koliko je trebalo da sazri? Pa sad kad je toplo vreme, 20 dana otprilike kad je toplo vreme. Međutim, kad je već zima, kad ovo ne može da bude tako, može i duži je proces, čim je hladno, duži je proces. Usolimo ga znači i stavimo ga. Koliko dugo bilo ti radiš, proizvodiš sir i nekad si radila u prodavnici? Jesam. Gdje si sve radila? Radila sam u Pavaću, radila sam u Boljevac, od 95. čuvam ovce i radimo sir. Trpeza ovde kod Joksimovića, Vojkana ili Vojne, kažete, svima znaju kao Vojkan. Svima znaju kao Vojkan, da. A u stvari vam je ovo. Je li ovo trpeza ovako svakodnevno ili ovo samo za praznike kao što je gospodina Sveti Roman? Pa dobro, bude skoro svaki dan, sira je uvek, znači to je glavno jelo. A ovo kad kako ima, ne možemo da se pohvalimo da je svaki dan ovako, ali bude jednom nedeljno obavezno ovako. Jel da, domaći proizvodi svi koje vredne domaćice krivovirske kao što je vaša bilja, stvarno. Kažite mi, šta sad vi, na koji način razmišljate, vi ste ovde, imate stvarno put koji je vrlo nezgodan da se dođe. Imate li vodu, imate malo problema i sa vodom, uspeli ste da je dopremite? Ba dobro, vodu će da rešimo, to nije neki veliki problem, najveći problem je put. Znači ovde vidi ste dok ste dolazili nekih nepunih 4 km, vi ste proveli 40 minuta putovanja koje treba za 5 minuta da se stigne, znači vi ste putovali 40, a mani mi što svakodnevno idemo i terenskim vozilom i traktorom. Ne može se prići bez terenskog voza, možda nekim motorom ili džipom. Pa motorom da. Mislim, ja bih zamolio nadležne ako bi mogli da mi izađu u susret da malo taj put koliko toliko popravimo, da to malo rešimo. Imamo, što se kaže, sve uslove ovde, znači za hranu i za smešta i sve. Vidiš sebe između sela i grada ili u selu ili u gradu, kako razmišljaš? Ti si sada dole u samom Krivom Viru, ove su Torine. Torina Padina. To je 4 km iznad. Pa ja ne vidim sebe u gradu, mislim, živim ja i u gradu, ali više u selu. Znači, volim da živim više u selu, da čuvam tu, da pomažem ocu. Možda razmišljam za taj selski turizam jednog dana. Da, to je malo na dužem štapu, ali ako se steknu uslovi, prihvatio bi se. Pa prihvatio bi to je posao. Jer zaista ovo kiselo mleko koje radi tvoja mama, Bilja,
To zaista nema gde, retko gde može da se, to da. Je ovčje kiselo mlijeko. Ovčje kiselo mlijeko. To retko ko pravi, zaista smo videli samo kod jednog domaćina iz Berkasova, možda u ovoj istočnoj Srbiji ga ima, ali ja sam videla samo kod vas, Biljo. Da. Šta ste ovde sve od ovih vaših specijalista, to je vaša... Praždarka pogača, tako se zove, opraždari se na plotni, pa se onda stavi da se peče u rednju. Koje brašno? Pa obično, da. Obično naše domaće brašno što je mleveno od žita. Mm-hmm. I vaše gibanica? Da, naša gibanica, specijalitet, tradicija isto krivog vira. I uz ovu čuvenu vašu domaću rakiju od Dunje koju vi pečete lično, da, tako Vojkane. Da. U to ime živjeli, hvala vam puno na današnjem danu, na gostoprimstvu. Hvala vama. Hvala i vama na poseti. I Mikice što ste nam otkrili ovako dobre domaćine. Dođite nam opet. Živjeli. Stvarno trpeza za desetku. Potrudili smo se.